Šestoj glavi smo danas, tako da nastavljamo da gledamo šta, gledamo savjeta ove crkve u Korintu, koja je toliko u džumbusu, kao svaka crkva, jel, možda je njima drugačije, pošto imaju okruženje koje drugačije miriše, ali miris okruženja uvek želi da uđe u crkvu i želi da načini od crkve da miriše kao što je okruženje grada. To je uvek takvo iskušenje. Kod nas je drugačije u Korintu, je drugačije u Beogradu, je drugačije u Novom Sadu, je drugačije u Čantaviru, je drugačije u Njujorku. Znaš, ali Biblija ima svoju kulturu i svet ima svoju kulturu. Jel, Bog treba da koristi nas, da kultura Božje reči deluje i da menja kulturu oko nas. Ne da kultura ili nekultura, ako možda bolje mogu kažem, uđe da bude deo nas, nego baš suprotno. Tako da to gledamo, gledamo savete iz Božijeg srca ove crkvi, kako da se snosa sa stvarima. Jel, i prošli put smo videli u petoj glavi kako Pavle proziva jedna blud u crkvi. Zato što Korint je bio grad koji je nevjerojatno nemoralan u Rimskom carstvu, mada ovo je diskutabilno ako govoriš šta je moralno, ali jel da, tako je bilo rečeno. Ako si Korinčanin, to je psovka bila. Ti si jako nemoralna osoba. I Pavle, jel da, poziva njih da rešavaju stvari, zato što malo kvasti se da, jel da, pokvari veliko testo. O bludu. Dalje, danas ćemo u drugom delu šestog stiha da se vratimo na tu temu, na nemoral, ali prvi deo vi ćemo govori o rešavanju stvari, o suđenju, kako ga Pavle, kako Pavle naziva, i drugi deo šestog stiha govori o kurvarstvu, odmah da kažem tu reč, pošto kod mene više neću da spominjem, ali morao sam samo jednom. Jednom je dopušteno. Kaže ovako, smeli koji od vas, kada ima tužbu na drugoga, ići na sud nepravednima, a ne svetima? Pitanje. Pavle pita Korinćane, da li kada imate nešto, kod mene kaže tužbu na drugoga, tužba je, ova reč bukvalno kaže nešto, znači nije definisano, bilo šta, da li ako imaš nešto protiv nekoga, Pavle govori crkvi, ovdje se govore o stvarima unutar crkve, problemi crkve, neslaganja, ovaj mi je rekao to, onaj nije to, ovaj mi šta znam, duguje, kaže da je hrišćanin, pozajmio je, ne vraća, znaš, stvari koje su među braćom i sestrama. Kaže Pavle, da li ako neko ima nešto protiv nekoga, može da ide na sud, na rimski sud, to znači ovdje sud nepravednima, kako Pavle bira reči, sud nepravednima. Pa čekaj, nije sud kao pravedan sud. Kaže Pavle, ne. Znači, sud nepravednima, a ne svetima. U crkvi sud ili rešavanje problema je sveto. U svetu, iako je sud, Pavle kaže nepravedan je. Znači, ne gura on, ne kaže nemojte ići na sud. Znači, ako imaš nešto, ono, ostavinska rasprava ili bilo, ne govori o tome da ne ideš na sud nikako. Kao nemoj. Ovde govorimo o rešavanju stvari među braćom i sestrom, znači u crkvi. Biblija ne kaže nemoj ići na sud, ne kaže nemoj ići kod doktora, nemoj da piješ aspirin, ne kaže to, jel da? Pavle daje savjet Korinćanima kako da rešavaju svoje probleme u crkvi. Pitanje je da li smemo otići na sud svetski, jel da, pred Rimsko carstvo, da bi rešili problem unutar crkve. Očigledno, ako Pavle pita ovo pitanje, i ako piše o tome, očigledno je da se ovo desilo, očigledno je da neko nekoga proziva i nosi ga na sud. Zamisli to. Ne moram da zamislim. Nije ništa neverovatno. Koliko ima danas, znaš, crkava i zakače se i ne znam, ovaj mu duguje, ona je radili zajedno, ovaj mu nije platio i ne znam šta. Svi su hrišćani, pod navodnicima, to Bog zna, ko zna srca. I normalno idemo na suđenje da svet reši. Znači, ne mogu da reše stvari. Znači, ovdje danas govorimo o rešavanju problema.
ne o suđenju, u smislu Pavle koristi ovo što na ovaj način slika sliku. Ne kaže da budeš sudija, ali govori o rešavanju problema. Znači, kaže, ne znate li da će sveti, to ste vi, sveti su, smo mi, to su Korinćani koji su hrišćani, da će sveti suditi svetu. Kad ćete dakle vi svetu suditi, niste li vredni suditi manjim stvarima? Ne znate li da ćemo anđelima suditi, a kamoli stvarima ovoga sveta? Znači, Pavle im kaže, Korinćani, samo da znate jednu stvar. I ovdje Pavle govori o budućnosti, ovo nije sadašnjost. Kaže Pavle, zar ne znate da ćete vi jednog dana suditi svetu? Ovdje se govori o svetu, bukvalno, ne samo zemlja, nego ceo, znači kosmos, mi kažemo. Jel da ceo materijalni univerzum. I ako Korinćani razmišlja, što Pavle priča? Ja razmišljam, čemu priča Pavle? Drugu stvar kaže Pavle, ne znate da ćete suditi anđelima. To je budućnost. U Otkrivenju vidimo da kad Isus dođe, jel da drugi put, s njim dolazi crkva. I tamo jeste i vladaće. Govori se o nekoj vladavini, o nekoj moći koju Bog daje crkvi da sudi. Jel da? Danas mi to nemamo. Tako da nemoj otići sutra na ulicu i ovde treba da bude pozorište. Ajde da rešimo to naš. Ne govorimo danas. Pavle govori nešto što je u Bibliji opisano i govori o budućnosti. Anđelima, kao, idi sudi anđelima danas, probaj, nađi ih. Gde su anđeli? Tamo u bašti, ona prodavnica, onako mali debeli od porculana. I sudi im, nije problem. Ti si grešan anđel, uzmiš čekić i razbiješ ga, kao gotovo. I ovdje govorim o anđelskim bićima. Kako da sudiš, kako da rešavaš taj problem? To je problem. To je nebeski problem, ako mogu da kažem. Jedna trećina anđela se pobunila, jel, pod vodstvom Lucifera, najlepšeg anđela, najvećeg anđela, koji misli da može da bude kao Bog, i kao, to je veliki problem. Kako ćemo to da sudimo, da rešimo? Kaže Pavle, jednog dana ćete biti na mestu, bit ćete iznad anđela. Biblija govori o tome da smo sada ispod anđela, sad smo ljudi, ali kada budemo sa Isusom, oni koji su hrišćani, jel da, danas, kada odemo na drugu stranu, bit ćemo iznad anđela. Biblija govori o tome. To je neverovatno. Kako? Nemam pojma, pošto sad sam tu na zemlji. Znaš, nekada mi je teško da zamislim neke stvari koje su fizičke, ne o anđelima i o svemiru i o rešavanju stvari. Kako rešiti taj problem kad je Lucifer povukao anđele za sobom? Kako rešiti probleme kosmosa? Ne znam. Ali Biblija govori o tome jasno, da ćemo biti pored, da ćemo vladati sa Isusom. Neverovatno. Da, razumem to, ne razumem. Onaj ko kaže da razume, nemoj da mu veruješ. Verujem. Pavle kaže, jednog dana bit će tako. E sada, na osnovu toga, ako će biti tako, zar niste sada sposobni da rešavate stvari među sobom? Znači, ovo je dobra slika. Ovo je neka slika krajnosti, jel da? To će biti, ali okej, u svetlu toga što sada jeste, sad ste Božja deca, ne možete rešiti problem što tu neko nekom stao na žulj. Ne možete. Nego, da vidimo dalje. Kaže, a vi, kada imate tužbu, kada imate nešto protiv nekoga, za stvari ovoga sveta, uzmete za sudije one koje u crkvi ne broji niko ni u što. To su sudije u svetu. Kaže Pavle, njih u crkvi ne broji, pa ne, realno, razmislim. Da li u crkvi danas brojimo da su svetske sudije neko i nešto? Jesu, ali ako nije čovjek sa Isusom, nije ništa u crkvi. Ne, ni nije u crkvi, nego je van crkve. Možda dođe ovdje sa nekim znanjem zakona, sa neverovatnom elokvencijom, i ako nema Božijeg duha u sebi, nije deo crkve. Jel da? Tu je i stranac je.
ništa nije u crkvi. Kaže Pavle, njih uzimate koji ne nisu deo crkve. Znači, nije u redu. Kaže, nego, na sramotu vašu govorim, kaže Pavle, zar nema među vama ni jednoga mudroga koji može rasuditi među braćom svojom? Nema ni jedne osobe u crkvu koja je toliko mudra da može da reši te probleme. Pavle ih proziva. Nema ni jedne osobe koja može da pomogne. Dalje, nego se brat sa bratom sudi i to pred nevernima. Ovo je najveća sramota. Pošto ne mogu da reše, jel da, idu u svet, da svet reši njihove probleme među braćom, i to je sramota. Među nevernima. Neverni gledaju i razmišljaju kako je ova crkva. Koja je ova priča kada kao oni u ljubavi žive i zakačali su se oko nečeg i ne mogu da reše. Jel da, sramota je. Kaže Pavle, i to je već vrlo sramno, 7. stih, za vas, da imate tužbe među sobom. Zašto radije ne trpite nepravdu? Zašto radije ne pregorite štetu? Zašto radije ne preskočite, ne progutate, ne oprostite jedan drugome? Zašto ne oprostite jedan drugom umesto da gurate svoje? Nego vi sami činite nepravdu i štetu, pa još braće. Kaže Pavle, ovo je nepravda. I on će da vidimo, govori o nepravdi, govorit će o ostalim nepravdama, a da tu stanemo malo i da malo razmislimo. Znači, nesposobni su u rešavanju nekih njihovih problema. Zovu pomoć sveta. Inače, u ovo vreme Izraelci su bukvalno radili to, znači nisu hrišćani, nisu čisto ono, Izraeli imaju sinagogu, imaju neko, zakačali su se, neko se zakačao s nekim, rekao mu je, tvoja brada je manja nego moja brada, ne, moja brada je, posuđeli su se i na kraju, ko zna šta je bilo, treba sud da reši stvari. Imali su jedan unutrašnji dogovor da ne žele da mešaju rimski sud u njihove stvari. I radije će da prećute, da progutaju nepravdu, to je ono što Pavle ovde spominje, da oprosti jedan drugome, samo da ne bi izašlo to u javnost, jel da, i da ne bi na neki način njihovo ime Izraela bilo ocrnjeno pred vlastima. Znači, da bi ostali na neki način svedočanstvo, ako mogu tako da kažem, prećutali bi, oprostili bi, samo da ne bi svet video tu prljavštinu. I Pavle koristi tu sliku da ohrabri Korinćane da budu takvi. Znaš, vi rešite. Manite se, znaš, među... Oni će reći kako ste, šta je to? Kako ste hrišćani? Zar ne možete da rešite problem? Da li mi možemo da rešimo problem? Ja mislim da realno uvek postoji izlaz, znaš. Ali kad dođe do toga da se sudiš i da svet rešava, onda već, to je već mržnja. Mržnja, gorčina, jel'a, zaslepljenost i ne želim, hoću da, znaš, nego oni uteraju, neću da oprostim, mrziš, jel'a. Da li možemo? Ja mislim da možemo. Kada Bog da, ako si sa Isusom, Bog može ti da uvid u stvari, može da rešenja, znaš, koja svet ne može da da. Svet će da ugura svoje, znaš, pretnjom i zatvorom i novčanom kaznom će da ugura i pogodi šta. I onda ta stvar neće biti rešena. Znaš, u srcu nečega će biti neke osobe, će biti mržnja, gorčina, jel da? I onda stvar nije rešena. Tako da realno mi, znaš, treba da rešimo. Sa Isusom oproštaj, milost, znaš, to je rešenje, da progutaš, da oprostiš, ali Solomon je jako dobra slika toga. Solomon kad je pozvan da bude kralj Izraela i dobio je tu mudrost i kad se ta mudrost od Boga pojavila u njegovom životu javno prvi put, to se videlo baš u vezi suđenja, u vezi rešavanja problema, ako se sećaš u Bibliji, ali kaže da su došle dve žene kod njega, imali su decu, malu decu, jedna žena imala jedno dete, druga žena imala drugo dete, jedna legla na dete i ubila ga. I
dok su spavale, dok je spavala druga, ukrala dete druge žene, uzela ga za sebe, svoje mrtvo dete stavila pored te žene koja spava. Ustali su ujutru, sve lepo, joj vidi kao umrlo mi dete, jel? Ne, to je moje dete, ne, to je moje dete, svađa. Čije dete? Stvarno, čije dete? To je problem. Nemaš svedoke. Imaš malo dete koje nema pojma sa životom, imaš dve žene, znači, fale svedoci, ne možeš da reši problem. Otiši kod kralja, Solomonu, evo, reši problem. Šta kad tebi neko je s tim problemom? Evo ti, ovo je nerešeno, reši. Ono kocka, razumeš, kao, kako ne mogu da reši, znaš, zapali me, šta da radim? Nemoguće. I Bog, ta mudrost koja je u Solomonu, Bog mu je dao mudrost, taj u vidu stvari. I to je mudrost i kaže on, daj ti mač, ubite ovo dete i dajte pola jednoj ženi, pola drugoj ženi i svako će da ima polovinu. To radim češ koja je budaletina. I si ti normalan. To je, to radiš svom narodu. Jel'a? I normalno, ova žena čije nije dete, tako je, to je ispravno, tako da neće imati ni ona ni ja dete. Ali ova majka probudio se instinkt u njoj i šta je rekla? Nikako. Bolje nek bude živo dete, dajte ovoj drugoj to dete, nek bude kod nje. Samo da bude živo, jel'a? Probudio se instinkt i pojavilo se stvarno, jel'a, rešenje. Tako da ljudi su gledali kao razmišli, wow, koja je mudrost. Ovaj Solomon ima u sebi taj uvid u stvari. O tome govorimo danas. Govorimo o tome da Bog možda da uvid kad si otvoren, jel'a, možda ti možda donese rešenje i uvijek treba da postoje rešenje među hrišćanima. Znaš, ne treba ti profesionalac, pod navodnicima, treba ti Bog i u njemu će biti rešenje. Znaš, traži od njega i mislim da stvarno da svako od nas sposoban da reši stvari. Znaš, ako imaš Božijeg duha u sebi, to je isti duh koji je i u Solomonu. Isti Boži duh. Bog i njemu da mudrost, daći i tebi mudrost. Imaš stvari koje treba da rešavaš, moli se. Znaš, moli se i Bog će dati rešenje, uvid u stvari. Znači, koji stihovi? U svoj njihove mudrosti, u svom hvaljenju da znaju stvari Korinćani, da su filozofi, nisu sposobni praktično da žive. A to je često tako, nažalost. I evo, kaže Pavle, rešite. Oprostite. Dalje kaže da je to nepravda, na toj reči se kači 9. stih, ili ne znate da nepravednici neće naslediti carstva Božjega. Kažem Pavle, to je nepravda. Činite stvari koje nisu pravedne, jel'a, krive stvari prema braći. A ljudi koji čine nepravdu neće ići u nebo, kaže Pavle. To je tako. Ako radiš ono što je nepravedno, imaš ono što je pravo, što je ispravno, ono što je po Bogu. I onda imaš ono što je nepravedno, što je krivo, što nije po Bogu. Osoba koja živi u tome, u nepravdi, ne ide u nebo, zato što ne hoda s Bogom. Kaže Pavle, osoba koja je nepravedna ne ide u nebo. Ohrabruj ih, rešite. Nemoj na kraju da završiš u toj gorčini i da potpuno odeš sa strane i ne završiš u nebu zbog te nepravde. Jer to može. Kao što smo videli, mali kvasac može da pokvari puno. Uglavnom, dalje Pavle slika jednu sliku i sada menja temu, govori o nemoralu. Da vidimo što Pavle još kaže, ko ne ide u nebo. Kaže, ne varajte se ni bludnici, ni idolopoklonici, ni preljubočinci, ni adžuvani, ni muže ložnici, ni lupeži, ni lakomci, ni pijanice, ni kavgađi, ni hajduci, carstva Božjega neće naslediti. Ovo je jedna lista koja nam Pavle ovde nabraja ljudi, ili ne bih rekao ljudi, nego bih rekao životnog stila, ljudi životnog stila koji neće ući u nebo. Ovo je, nije da je ukrao nešto i naš video je stvari pogrešne, ili mi ovde govorimo o životnom stilu koji
okarakteriše osobu i kaže ti si to zato što to radiš. Ne hrišćanin koji je pao, zgrešio i onda ustane, nego osoba koja živi tako. Ima velike razlike između osobe koja je preljubočinac i osoba koja napravi preljubu. Pitanje, da li osoba, ovo je, pošto ovo je jako, znaš, ovo je duboka i teška tema i jeste, da li osoba koja je hrišćanin, ako napravi preljubu, to su duboke stvari, ne? I ne želiš da budeš deo toga, daleko od toga, daleko od mene, ali da li osoba koja je hrišćanin, na novo rođen, pao je, napravio preljubu, ide u pakao. Ako je pitao hrišćane, rekli bi ide u pakao. Ali stani malo, stani. To je iskušenje. Znaš, pao je čovek i pokajao se, jel da? Pokajao se, Bog je digao i neće ću pakao. Znaš, što Bog će da mu oprosti. To su velike stvari, znaš. Ali osoba koja živi u preljubi, konstantno, pa ja ne ohrabrujem, idi, znaš, ponekad padne u preljubu, nikako. Ne želiš, pošto to nije tako kao što, kao pa da, jednom i onda ćeš da, ne. Znaš, odeš i, znaš, na kraju možda samo završiš u paklo. I ne do Bog. Ne ohrabrujem, ali ima razlike. Osoba koja je slaže i osoba koja je lažov, koja živi u tome. Pavle govori o tome. Liste, znači imaš par listi u Novom Zavetu, tih ljudi koji neće ići u nebo. U Otkrivenju imaš list, malo drugačija lista, tako da nije ovo sad jedino. Osoba koja ne veruje Isusa, šta god da je, ne ide u nebo. Zašto ne veruje? To je možda najjednostavnija lista. Nevernici ne idu, jel da? Ali u Otkrivenju imaš dodatak, kukavice ne idu u nebo, što je zanimljivo, jel da? Kukavice. Kao, Ali sad nam se vratim na ovu listu. Kaže, Pavle njima, bludnici, ne idu u nebo. Ovde, da ne kažem šta kaže kod mene. Piše gore. Ne vidim šta piše gore. Piše dobro, onda ću da kažem, kurvare. Ovde se, znači, o ovome, ova reč govori o odnosu, bilo kom odnosu pre braka. Znači, ova reč se koristi za to. Po toga što kasnije, znači, bludnici, ajde da, no, ono kao, bludnici, idolopoklonici. Idolopoklonici su oni koji imaju u životu nešto što im je bitnije od Boga. Znaš, da je to osoba, da je to novac, da li je sama sebi osoba Bog i živi za to, naš posao, uspeh, naš slava, šta god. Realno, ako ima idola, idolopoklonik je, to mu je Bog, onda ne ide u nebo, jel da? Znači, prvo govori ljudima koji su van braka, uopšte pre braka imaju odnose i žive tako, idolopoklonik, preljubočinac, preljuba to je govorio osobama koje su u braku, jel da, i varaju muža ili ženu. Znači, razlika između dve izjave ovde. A Giovanni, to je vratno, s nekim sam razgovarao ko zna turski, pitao sam ga da je ovo turski, kaže on, ne, ovo nije turski, meni zvuči kao turcizam, ali bukvalna reč, ako prevedeš na srpski, govori o ljudima koji su onako nežni, jel da? Nežni muškarci. Dalje, ni muže ložnici. Muže ložnici, bukvalna reč, znači oni koji vole muškarce. Muškarci koji vole muškarce. Dalje, ni lupeži, to su lopovi, to nam je jasno. Lakomci, osobe koje traže još, hoće stvari da imaju, nije im dosta i, znaš, oću. Lakomci, to nam je isto jasno. Pijanice, osoba koje je pijenica, znači koja je tomu život. Kavgađi, osoba koja svađa. Hajduci, osoba koja isto krade, vara. Carstvo Božeg neće naslediti. E sad, namjerno sam preskočio, pošto
Znaš, u našoj kulturi mi uvijek stanemo kod tih adžuvani, muže, lovi, kao ha, ha, hi, hi, hi. Nije ha, ha, nije hi, hi, hi. Znaš, ne treba da bude to. Pavle ne naglašava ovo. Mi naglašavamo, pošto su pravim pametni, znaš, kao, znaš, kao, da, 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 to je. Nema nikakve razlike između osobe koja, između muškarca koji voli muškarca i između muškarca koji voli žene, znaš, koji je bludnik. Pavle ne kaže ovo je gore, znaš, ovo je bolje. Nijedno od njih ne ide u nebo. Znaš, strašno je. Strašno je, strašno je. Ali, znaš, kad upoznaš ovako ljude, onda više nije ha, ha, ha. Kad upoznaš te borbe koje imaju, znaš, kad upoznaš oči, kad vidiš dušu, onda se više ne smeješ i kao vidi ovo je kao, ne. U našem društvu osoba koja ima puno žena, on se stavlja na, znaš, on je muškarčina. Kaže, pali, ide upakao. Isto kao, u našem društvu osoba, muškarac koji voli muškarce, u našem društvu on je užasan, okej, znaš, meni je, jeste, tako je, pošto, ali, znaš šta, Bog voli, hoće da spasi i umro je za svaku osobu. Ali kad vidiš oči ljudi, čak možda mi je više žao tih ljudi koji, znaš, koji su mi, nego ovi koji su glavni, znaš, tamo u kockarnicama i ne znam, njih ne mogu da vidim, znaš. Više mi je žao ovih ljudi. Zašto onako slomljenje, ne znam, znaš. Ponovno, kad se društvo promeni, kada bude ovo standard, možda drugačije budemo razmišljali, realno, Pavle kaže, niko ne ide u nebo. Znaš, niko ne ide u nebo koji su ovog stila, ovi životi, i to su teške stvari. Dalje kaže Pavle, poglavo, i ovakvi bijaste neki. Pavle kaže Korinćanima, vi ste bili ovakvi. Neki od njih su bili homoseksualci. Neki od njih su bili ljudi koji su imali žene, normalno, pošto u Korintu. Neki od njih su bili kriminalci. Neki od njih su bili lažovi, pijanice. Znaš, bili. Razumeš? Znači da Bog može da slobodi, znači da Bog može da spasi, znači da Bog može da da novi život. Koji divni stihovi. Bili ste, kaže Pavle. Neki od vas bijaste, i ovako bijaste neki, nego se opraste, posvetiste, opravdaste imenom gospodina našega Isusa Hrista i duhom Boga njegova. Znači, u Isusu ste oprani, sveti ste postali, opravdani ste. Isus može, Isus voli, zato je umro da spasi. Inače, u ovoj kulturi prvih 16 vladara u Rimskom carstvu. Od prvih 16 vladara, njih 15-oro su bili u bračnom odnosu, u braku, sa muškarcima. Strašno, jel da? Užasno. Da ne govorimo da svako od njih je imao bezbra žena. Nažalno, kao, ni ne znaš ko je tu šta. Znaš, jako, jako nemoralno. I znaš šta, Bog voli. Bog spasi ovaj slomljen, zbog toga je došao na ovaj svet da spasi ono što je izgubljeno. Ne da ismeja, znaš, da, nego da uzme, da zavili, da oprosti. Znaš, koja lepota. Inače, neki od vas ste bili deo ove liste, ne? Jel da? Ja sam bio deo ove liste. Neko je bio, jel da, ovo što tu Biblija kaže. I hvala Bogu što je Bog svojom milošću oprao tebe, jel da, što više možda padneš, ali više nije to opis tvojeg života. I više ne može tvoje ime da bude tu, nego je tvoje ime na kraju, da si bio takav i opran si. Hvala Bogu na milosti. Bio sam takav i opran sam. Znaš, u Isusu posvećen sam. Nanovo sam rođen. Koja lepota. Kako je dobro. I sad dalje kaže Pavle, sve mi je slobodno, ali nije sve na korist. Sve mi je slobodno, ali neću da što ovlada nadamnom. Sve nam je slobodno. U Isusu postoji neverovatna sloboda.
o da, mogu ja i to i mogu i to, da, da, ali pazi. Pazi, kaže Pavle, ne želim, on govori, ovo je njegova izjava, Pavlova izjava, dva puta se spominje u Korinćanićemu kasnije, mogu sve da radim, znaš, mogu da radim, ali ne želim da nešto oblada nadamnom. Znaš, kada već to počne vlada nadamnom, onda sam bukvalno na putu da to definiše ko ja jesam. Razumeš, da postanem lopov, da postanem bludnik, znaš, da postanem lažov. Kad mi to definiše, treba da pazim. Stvari u ovom svetu su jako jako lepljive. Jako brzo postanemo zavisni. Znaš, kaže Pavle, neće da obola ništa nadano. I ti isto, pazi. Pazi da nešto ne počne da vlada nad tobom. Dalje, kaže Pavle, jela su za trbuh, trbuh je za jelo. A će Bog i ova i onoga pokvariti. A telo nije za bludništvo, nego za Gospodina i Gospodin za telo. Kako dobri stihovi. Ovo je slika. Kaže Pavle, hrana je za stomak i stomak je za hranu. Jeste. Šta to znači? Bog je stvorio tebe i dao ti stomak. Znaš, dao ti stomak za šta? Ne da svira. Stvari može si. Znaš, da vare. Dao ti stomak, jel da, da vare. Stvari ne može da svira, pošto stomak sigurno ne može da svira, ali znači da bi, to je njegova funkcija. Hrana je za to i to je za to. Znači u tvom telu postoji mnogi, ovo je slika, ovo je samo slika onoga što je u tebi. U nama postoji mnogi pokretači. U nama postoji mnogi, jel da, drugačiji osjećaji koji nas guraju i vuku. Glad je jedna od toga. Dolazi odavde. Ne znam kako to funkcioniše, šta kaže kome, na kraju mozak kaže eurokrem. Ili pizza, znaš. Ne znam. Ali tu je u meni. I onda postoji eurokrem, fuj, i uđe unutra i kao stomak kaže tutti bambino, jesi, pizza, ragazzi. Uglavnom, postoji želja i postoji način kako ta želja da se ispuni. Kaže Pavle, ali će jedno drugo, u mom prevodu kaže da će i ono i ovo će Bog pokvariti, bukvalnom prevodi, bit će nebitno. Jednog dana neće više biti funkcije. U nebu, znaš, nemaš ovakav stomak, ne znam kako će da bude u nebu, ali ovo što je na zemlji će da prođe. Ovo je jako dobra slika, pošto, jel da, te gladi, ovde Pavle znači slika sliku te seksualne gladi. To su neverovatno teške vode, jel da? I kada pokreneš tu reku, bujicu, digneš branu, misliš kao malo ćeš, i na kraju si odnešen. Odnešen si. Postoje ti, jel da, ne znam kako da ih nazovem, nagoni. To su nagoni koji nisu greh, to je Bog dao nama, ne? To nam je dao glad za odnos, jel da? Ali kako je Bog stvorio? Stomak ne može da ide i da kopa rovove. Ako tvoj stomak kopa rovove, onda ne znam šta, ne može, zato što nije njegova funkcija, jel da? Sve ti pokretači na što su u našem telu imaju svoju funkciju, ima način da se to utiša, jel da? Da se najede, ako mogu tako da kažem. I kaže Pavle, ali telo, stomak je za hranu, hrana je za stomak, kaže, telo koje nam je Bog dao, nije za blud, nego je za Boga. To kaže, jel da, u ostatku 13. stiha. Telo nije za blud, nego za Gospodina i Gospodin za telo. Bog nam je dao telo. I ovaj svet će da te ubedi da je najbitnije na svetu seks. To je najbitnije. To, znaš, kao poisto ništa, pa kao, znaš, to je najbitnije, znaš, kao. Ovaj svet nije normalan. Po Bibliji, Biblija nam govori kako je Bog stvorio sve, kako funkcioniš ovaj svet, jel da? I kada uzmeš ove savete koji su tu napisane i primeni i živopirat ćeš, je ovo stvarno funkcioniš kako jeste, što je Bog stvoritelj. On je kreirao sve i on zna zašto je to tako.
Kaže da je stomak, da hranu hrana za stomak, ali telo nije za blud. Ovaj svet će da kaže nije tako. Svaki film će da kaže da jeste, Hollywood će da kaže jeste, knjige će da kažu da jeste. Bog kaže ne. Bog ti je dao telo za Boga. I Bog je za telo. Šta to znači? Bog te je stvorio da živiš za njega. Znaš, Bog nam je dao kompletan život da ispoljimo to koje mi jesmo i šta jesmo za njega. To je prvenstveno zbog čega ti postojiš. Biblija nam daje razlog zbog čega postojiš. Nije razlog da se vrsta produži. Nije razlog. Jel'a? To je jedan pokretač u nama, jel'a? Ali nije to poenta života. Niti da budem sit, da ne moram više da jedem. Ne. Živim za Boga. Razlog zbog čega postojimo je da živiš za Boga. Kako jednostavno. Ovo telo nije za preljubu. Tako da, oni koji koriste ovo telo i hoće da ispune te pokretače u sebi, pogrešno ih koriste, šta postanu? Postanu prazni. Zbog što to nije poenta života. Nije Bog dao telo zbog toga. I pitaj, ako je, pošto je problem u Korintu, ako je poenta života blud, onda bi ti ljudi koji su u toj industriji bluda bili najsrećniji ljudi, ne? Da su sretni, kao, da su sretni, ne bi bili zavisni od droga, ne bi bili alkoholičari, ne bi se ubijali, znaš, oni bi ne bili primjeri, pošto oni su našli smisao života. Ne, stomak ne kopa rovove. Tako isto tvoje telo nije za to. Tvoje telo je za Boga. Ali osoba koja nije sa Bogom će uraditi sve da ispuni tu prazninu i mislit će to je poenta života. I na kraju će postati slomljena osoba. Jel'a? Osoba koja je uništila samu sebe. Kako volim ovu jednostavnost u Bibliji. Dalje kaže Pavle, Bog i Gospodin podiže, Gospodina podiže i nas će podići silom svojom. Znači, Isus je uskrsnuo i mi ćemo uskrsnuti. Jednog dana dobit ćemo novo telo. Ovo će da prođe. Ovo sve što je na zemlji će da prođe. Ne znate li da su telesa vaša udi Hristovi? Ovo udi znači ruke. Znači noge. Ne znate da kroz vas, kroz crkvu, kroz osobu koja veruje Isusa, Isus živi. Jel da? Isus ispoljava sebe kroz tebe. Kroz tvoje ruke i noge. Ne znate to, kaže Korinćanima. Hoću li dakle uzeti ude Hristove i od njih načiniti ruke preljube? Bože sačuve. Mislim, Vuk kaže malo oštrije. Ali moram da pročitam kako Vuk kaže. Izvinite. Hoću li uzeti ude Hristove i od njih načiniti ruke kurvine? Teško je, ali mislim da ne moram da objašnjam kada čitaš ovako. Kaže, Bože, sačuvaj. Neću raditi to. Ne želim da, jel'a, nego hoću da živim za njega. Isus kroz tebe živi. Isus kroz mene živi. Ti, neko je to jako lepo rekao, da crkva su ruke i noge Isusa. Jel'a, i reči. Kroz vas Isus pokazuje ljubav ovome svetu. Da li ću da pomešam to? Nikako, ne dao Bog. Ne dao Bog. Kaže, ili ne znate da ko se sa bludnicom sveže, jedno telo sa njom postaje. Jer reče, ovaj citat iz prve Mojsijeve, bit će dvoje jedno telo. A ko se Gospodina drži, jedan je duh sa Gospodinom. Ne znate da ako budeš sa bludnicom, spojiš se i postojiš jedno telo, zbog čega? Bog je tako stvorio, znaš, nisam ja izmislio, Bog je dizajnirao nas. Odnos, seksualni odnos je fizička stvar, ali nije samo fizička stvar. Ima u tome nešto mnogo dublje, što možda ne razumemo. Ta neka duhovna spona, jel da? Ima ljudi koji su imali, jel da, savjetovao sam ih pre braka gomilu žena i ušli su u brak
I rekli su, moj problem je to kad sam sa mojom ženom, nikada nisam sam sa njom. Nikada. Uvek su to i druge žene u glavi. Ima nešto, znaš, ne znam, ne razumijem potpuno, ali, kaže Bog, postaješ jedno. I da li ćeš da postaneš ti koji si sa Isusom jedno, da uzmeš da budeš sa osobom koja je bludnica, da se spojiš. I bukvalno ovde, u mom prevodu, kaže sveže, a grčka reč govori zalepi. Zalepiš se. Zalepiš se i teško da se odlepiš. I onda se odlepiš, posle zalepiš nekim drugim, s nekim trećim, i vremenom, šta se desi kada puno puta se lepiš i odlepiš? Taj deo otupi. Naš postane tvrd. Naš postane bezosećajan. Postane, znaš, na neki način naš braniš se od tog bola. Postaneš osoba koja nema osjećaja. Postaneš đubre. Imam prijatelja, pogledam u oči, razmišljam, ima iste oči kao svinja. Ne znam da se neka vidio svinja, razmišljaš, onako, pogledajte kao, ima oči, bukvalno, onako razmišljam kao strašne. Strašno je gledati. Uglavnom, znači, spojiš se i jedan deo tebe umre. Znači, nek se Bog čuva, nek se Bog čuva od ovoga. Kako se čuvamo od ovoga? Kako se čuvamo od ovih, znaš, tih tokova koji su toliko jake? To su, to uopšte nisu stvari za šalu. Jake su stvari, znaš. Jake su. Kaže, 18. stih, to je savjet. Bežite od kurvarstva. Jer svaki greh koji čovjek čini, osim tela je, koji čini preljubu, on greši svome telu. Ovdje imamo savjet koji je biblijski savjet kako da se snostiš s ovim tokovima u životu koji su, jel da, koji su jako jaki, koji su Bogom dani u nama su i ne možemo se borimo. Znaš, jači su od nas. Kako da bežiš od toga? Šta da radiš, stvari, zve, ne beži. To je rešenje, beži. Ne kaže Biblija, bori se. Ne kaže, a da, tu je ovo, kao, to ću ja, mogu ja, to znaš. Ne, kaže, beži. Što znači bežati? Bežati znači da trčiš u suprotnom pravcu što brže i što dalje možeš. Ne da ostaneš, da se boriš kao, ajde vidim gde je granica, koliko mogu da izdržim, ne. Kaže, Biblija, beži. Na par mesta Biblija kaže da bežiš. 2. Timoteva 2.22 kaže isto, bežite od želja mladosti, jel da? Držite se pravde, ljubavi i mira sa svima onima koji traže Boga iz čistog srca. I neko rekao jako to lepo, ako je neko definisao bolje, možda jednostavnije. Kaže, beži od želja mladosti, beži ka hrišćanima. To je dobro. Da imaš hrišćane koji su pored tebe, znaš, da im daješ, znaš, svoje srce u smislu da im govoriš o iskušenjima. Da oni tebi kažu svoje iskušenje, da se borite zajedno. Ali beži. Uvijek setim Josipa u Starom Zavetu. Kad je završio, bio je prodat, braći su ga prodali iz ljubomore i završio u Egiptu i tamo u Potifarovoj kući došla žena tog gazde Potifara da ga napadne. Spopala ga, jel da, kao, lep je. Šta je uradio Josip? Nije ostao tamo i pokušao da razgovara s njom. Znaš, nije kao, ja sam jak, kaže da je pobego. I to je toliko strašna slika. Kaže da je pobego i dok je bežao, ovo ga uhvatila za suknju egipatsku i svukla sa njega suknju. Tako da je pobego. Bolje mu je da bude osramoćen, da bude na ulici bez suknje, nego da ostane tu da se bori. Razumeš koja je strašna slika? Koja je duboka poenta za sve nas? Da bežimo. Beži. Znaš, neće ti pomoć ako čitaš, gledaš novine koje su sa golim ženama, govorim za muškarce, neće ti pomoć ovaj, znaš, nikako, odmoći će ti. Trebaš da bežiš. Znaš, ženama neće ti pomoć da čitaju romane koje su romantični, kao, ne, trebaš da bežiš. Praktično treba da doneseš neke stvari u životu, odluke, da bežiš od toga. Znaš, ako te tebe vuče u greh, znaš, prodaj ga, nemoj da gledaš tebe, beži. To je praktično šta nam Biblija govori. Drugačije
Nema. Niko nije jak. Niko nije jak. Zašto ovo nam je Bog dao. I kada si izvitoperi, jel da, ne, moraš da bežeš. Kako dobri savjet je. Kaže, da je svaki greh onako od tela, ali preljuba, kaže da je to jedina stvar koja je greh koji ide na tebe direktno. Znači, imat ćeš posljedice fizičke zbog toga. Ima smisla. Ako slažem dobro, ako napravim preljubu, svežem se da budem jedna osoba s nekim, nosit ću posljedice možda ceo život zbog toga. Može. Može. Kako dobri savjeti, beži. Ili ne znate da su telesa vaša crkva Svetoga Duha koji živi u vama, kojega imate od Boga i niste svoji. Kaže, vi ste crkva Svetoga Duha. U vama je Sveti Duh. Niste vaši. Pogledajte što kaže. Jeste kupljeni skupo. Proslavite dakle Boga u telesima svojim i u dušama svojim što je Božije. To je ispravno. Živi za Boga. Slavi ga. Ali da stvarno završimo sa ovom slikom, što ovde Pavle slika u 19. i 20. stihu. Kaže Pavle da nismo svoji. Ja sam nedavno kupio neke sijalice. 4 komada, 2 su dobre, 2 nisu dobre. Ok. Kupio sam, platio sam, dobio sam račun. Dobro. Posle sam se vratio nazad da kupim nešto drugo. Pošto tražim neku nešto. Danas nije kao pre. 75 vati, 60 vati. Ne, danas uđeš unutra ima ovo, ono, onakva, ovakva, sa ovakvim, onako kao, znaš. Uglavnom, otišao sam nazad u prodavnicu i prepoznao me ovaj, kao, da, bla, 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 truć, truć. Nisam se uopšte bojao da će u priči da kaže, e, izvini samo, te 4 sijalice koje si kupio, donesem, donosi ih? Pa ne. Zašto nisam donosio? Nisam nikad razmišljao tome, zašto? On nema što da traže od mene sijalice koje sam ja kupio. Ne? Ja sam platio to i u ovim nekim normalnim uslovima nije pravedno da on traži od mene nešto sam već platio, kupio što je moje, imam račun. Razumeš? Pavle kaže, kupljeni ste skupo. Isus ne se kupio. Šta to znači? Isus je umro na krstu, jel da njegova krv, njegovo slomljeno telo, kupio nas je svojom smrću. On je platio da budemo, kupio je ceo svet, bukvalno. Otkupio te da budeš njegov. Šta to znači? Realno, po računima, ako bi sad vidio nebeske knjige, slika, ovo samo slika, vidio račun, pisalo bi, ja ne pripadam meni. Razumeš? Ti ne pripadaš sebi. Pripadaš Bogu, on te kupio. Koja razlika? Toliko često mi razmišljam, ne, ja sam, šta ja hoću i, znaš, ove želje, one. Realno, šta Bog hoće? Jel da? Šta je Božja volja za tvoj život? Šta hoće da radi u tebi i kroz tebe? On te kupio skupo. Dao je svoj život za tebe. Razumeš, ti si njegovo vlasništvo. Ako jesi, a jesi, pošto veruješ u njega, živi za njega. Živi za njega, koristi ovo malo vremena što ti je Bog dao tu na zemlji, da živiš za njega. Da ovo telo proslavi njega. Maksimalno. Ne 100%, nego 500%. Ako hrišćani idu 80%, idi 900%. Daj sve njemu. Znaš, tamo je, tako bežimo. Bežeš od iskušenja u Isusovo naručje. Znaš, sa hrišćanima zajedno. Da činiš njegovu volju. Znaš, ti si Boži, skupo si kupljen. Nisi tvoj. Tako da koristi ovo vreme za njega. Živi za njega. Koji savjeti? Koji savjeti za nas danas u ovom vremenu koji je korinčansko vreme, znaš, da je nemoral i naš blud je na svakom ćošku, bukvalno. Nije na ćošku, nego je svugde, u vazduhu, jer, znaš, beži kod Isusa, živi za njega. Tako ćeš da otržiš trku do kraja. Aj se molimo za kraj. Isuse, to te molim, ojačaj nam noge da možemo da bežimo ka tebi. I Bože, ja te molim za ova telesa,
za nas, mi smo ovde jedna grupa gomila telesa, tela. Bože, za tebe, ti si nas stvorio za sebe. Pomozi da živimo praktičnije, još bolje, da ovo vreme iskoristimo, ovo kratko vreme koje će se proći i uskrsnut ćemo, da koristimo za tebe, da praktično živimo za tebe, Isuse. To te molim. I zaštiti, blagoslovi zajedništvo, da imamo dobro zajedništvo, da budemo jedan drugom na izgradnju, na ohrabrenje, da možemo zajedno da bežemo ka tebi. To te molimo. I Bože, daj nam mudrost u vidu stvari da možemo da rešimo probleme. Hvala ti, Isuse, u tvoje ime. Amen.